Hoćemo? Ajde. Može, pomozi. Može. Neće na vodu ići. Možda sad kad ti nova kompresija, sad će pol pol. Ne. Bum ja išli nekako ovaj bus riješim onda. Dobro, tam di on delao tam na stavicu. Da, da. Onda ti onda nek pere kaj kiše pada, ne da ih brisim. Ništa dobro, treba je samo šampona. Samo šampona mi dva kruga jebi ga. Baj, si me da to na fesu završi. Obiće nas bogati. Hvala srca.
Ovo je to. Da. A to iz povrata.